Efekat zaštite je veći, odnosno pokriva dva tipa A virusa gripa i dva tipa B, ukupno četiri, zato se i kaže četvorovalentna. Godinama unazad, po prvi put je znači sad četvorovalentna, godinama unazad je uvek bila trovalentna, jer je sadržala dva tipa A i jedan tip B. Što se tiče sastava, znači uvek se svake sezone prati epidemija gripa na južnoj hemisferi, a mi smo prosto u koji imaju epidemiju u proleće, jesen, u proleće do juna, jula, a mi kod nas je sezonski od decembra do marta i sastav vakcine se svake godine pravi prema tom cirkulišućem virusu gripa koji je cirkulisao na južnoj hemisferi i sadrži tip AH1N1, sličan AH1N1 vakcina, a H3N2 i hemaglutin tip B, dva soja, Victoria soj i Yamagata soj. Znači, to su slojevi koji su najsličniji, najpribližniji cirkulišućim sojevima u populaciji i koji se očekuju u ovoj sezoni kod nas, tako da će praktično očekuje se dobra zaštita. Odmah da kažemo, zaštita nije 100%, ali i onaj koji je vakcinisan protiv gripa, a ne, organizam ne stvori dobar imunni odgovor na vakcinu, desit će se znači i kod svakog organizma izma različit imunni odgovor. Ukoliko ne stvori dobar imunni odgovor, a dobije grip, sigurno da će biti u mnogo blažoj formi nego što jeste. Opet kažem, vakcinacija jeste i tekako efikasna mera i u zemljama gde se preko 90% zdravstvenih radnika vakciniše, i tekako je bezbednije i u zdravstvenim ustanovama, naročito za hospitalizovane bolesnike, da ga ne dobiju, da grip ne dobiju u sezoni gripa, što se inače dešavalo u našim zdravstvenim ustanovama, ne samo u našem okrugu, već i u Srbiji.